se stvori, ja sam se zapepasila. Zapepasila. To je mnogo. Evo ja ga vidim odavde, pogledaj koliki je meni. Pogledaj koliko je ljudi. Evo da, broj 4. Evo, ja vidim. I ovdje ne znam. Opet Marin koliko dobri, jebali ja to. Sve se grožno, ima osta još. Ali ja bojim se to sve. Nije. Ma ja šta, kako nije?